Zdravo i dobrodošli, dragi moji. Danas radimo make-up u stilu Catherine Zeta-Jones, tako da se nadam da ću vam bar malo približiti ovu lepoticu. Prvo što nanosim je Clinic Lotion za negu i hidrataciju kože. Ovaj losion umasiram u kožu, to uvek radim, uz neku laganiju masažu. Lepše mi prijanje uz kožu i onda zatim je lepše nanošenje ostatka make-upa. Zatim nanosim Art Deco Instant Skin Perfector. Sjajan je za da zagladi pore. Ima malo izražene pore i meni dosta pomaže dok se šminkam. Zatim nanosim Bobbi Brown puder. On je srednja prekrivenost, bez ulja je i ima zaštitni faktor 15. Rumenilo je moje Deborino koje ja uvek koristim i koje obožavam, koje onako da je prirodno ovaj rumenilo na obrazima. Sad sve to setujem. Ovo je Aurin puder za setovanje koji u sebi sadrži ovaj čestice. Na očima prvo nanosim kreon u ovaj vodenu liniju donji kapka. Isto crni kreon stavljam na gornji kapak samo u uglu. Zatim to malo ovaj setujem sa četkicom. Također samo na gornji kapak nanosim u uglu veštačke trepavice. Zatim ću da eyelinerom napravim efekat mačkastih očiju. Sad radimo obrve. Završavamo okice sa maskarom, znači ovaj gornje i donje. Zatim radimo usne. Nanela sam korektor da bi dobila neku finiju nijansu brown. Ovo je Diego de la Palma Carmin i meni se baš dopada nijansa koju sam dobila zahvaljujući ovaj korektoru. Evo vidite kako je fenomenalan. I to bi bilo to, lepe moje. Vidimo se.